Imamo, znači, za početak da vidimo Serbio šta je rekao, ali niste mi rekli na kom je mi minutu pričao lepe stvari o meni. To mi niste rekli, to je malo slom. Tu je Pečurka, Pečurka čeka, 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 i tu je. Dobro večer. Dobro večer, Pečurka, kako ste? Dobro je. Baka je došao sa tim stavom i ljudi nisu ni svjesni youtuberi toga. Da? Da je sad bolja scena kao biznis zbog njega baš. To je moj pogled. A? Ne znam da li to tako. A? Evo, slušajte pametnog čoveka, brate. Napokon neko to da kažete, bra. Pa ja ovo pričam sve vreme i onda sam i odustao da pričam to zašto ljudi nisu odbili to da prihvate. To jeste tako, te bra. Tačno, ali ja mislim u da u kojem smislu? Misliš kao baka novčano, je... Baka je do... Pa dobro, vidi, baka je uvijek pokazivo... Serbijan je brat, brat. I jedini zapravo pametan i neiskompleksiran čovjek. On je jedan od retkih youtubera, od retkih koji nisu iskompleksirani. Taj interes prema novcu, u smislu, ono, a i kontam na početku je bilo ono malo čak i iz ezancije, ono, znaš, ono, vidi, nije došao iz bogate porodice. Ne, znaš. on je... Denisam, ja... bre, čale donosio lovo iz Amsterdama. Sjećam njegovi prvi videoklipo, on je flexo, drko se sa 200 dinara, ono, da. Po 10, kao bacao na 100 i to. Ali, šta hoću ti kažem, znaš šta je on uradio? On je... Bako, svaka čast, zaslužio si ovo, stvarno si legenda i kada imaš i flexa i koliko hoćeš imaš pravo jer si ti rešio YouTube, a i svojim restoranima i Isaka Serbijan, dobro rekao, digo si YouTube na Balkanu, bravo kraj. Hvala bebo! Toplo je, Taman. Jao, i vruće! Nije, vruće je šoljao, kad piješ nije vruće. A reci mi, koliko si mi kašica Nesquika? Stavila sam dosta. Mmm. Jel dobro? Baš je čokoladno. Pa da, stavila sam dosta. Hvala, ljubavi. Mi da. Lijepo je dobro. Znači, nju stavila dosta, gdje se ima tu se prosipa. Šta je bilo sa štednjom, šta je ovo, uzme 5 kašičica Nesquika. Ja kad sam bio mali kašičice i po, ako stavim 2, dobijam po ušima, jel tako, Pečurka? Da, bo me mnogo jasno. Pa je. Popio YouTube na jako ozbiljan level. Sad ti kažem, znaš šta je on uradio? On je popio YouTube na jako ozbiljan level. Sad, neko, hoće to da prizna ili ne. On je popio, znači to je, znači mi smo napravili... Ali ovo je živa istina, samo slušajte šta kaže. Neko, hoće to da prizna ili ne? YouTube na jako ozbiljan level. Sad, neko, hoće to da prizna ili ne? Neko hoće da prizna ili ne, a činjenice da sam ja podigao YouTube na next level na Balkanu, kako? Svim svojim dramama, maloletnice, onaj skandal 2019. kad su zatvorili Big Shopping centar u Novom Sadu zbog mene, kad su mediji krenuli da me prozivaju zbog Porschea, kad su mediji krenuli da me prozivaju zbog Rolexa, kad su mediji krenuli da me napadaju, sjećate da sam ono izbacio Ponija koji je bio distrek na hejtere i na medije, pa onda Vesti distrek na medije, onda lična distrek ono na kurve, maloletnice i sve hejtere ono koji kenjaju. I sve je to privlačilo pažnju, blamaž, to je privuklo pažnju ljudi koji nisu ono redovno gledali YouTube. Ovo sa Mitrovićem, to je privuklo pažnju ljudi koji ne gledaju YouTube buraz. Ljudi nikad neće moći prihvatiti da sam ja taj koji je doveo najviše publike na YouTube. Ja kad sam krenuo da live-ujem prošle godine, svima su skočili pregledi na live-ujima. Hteli ti ljudi da prisutni ili ne? Kada je hype, Among Us, neko dešavanje, kada je hype, ima pregleda, tu su pregledi. Ali nema ih konstantno, ljudima dosadi. Ja kad sam došao da live-ujem, svima su skočili pregledi na live-ujima, svi su imali više gledala. The fact. To je fact. On je popio, znači to je, znači mi smo napravili neke stepenice, ovako 5 tako stepenika. Je, tako je. On je sa 5 gurno na 20 stepenika. Tako je. I pazi... Brate, kunem ti se. Ovo je sve što sam ja ikada htio da kažem, ali brate, ne mogu da pričam to od samom sebi, buraz. Oj. Šta je u svemu caka? Nije on pobegao sam na 20 stepenik, on je povukao za sobom sve youtubere. No. Ali to jeste tako. Ja sam toliko ljudi doveo na YouTube. Toliko ljudi koji nisu gledali, koji su pratili YouTube. Doveo ih svojim hajpom. Da su oni ostali tu i razgranali se i krenuli da gledaju Simija, Čo, Dudelića, Goldenita, ovog onog. To sve, brate, moja deca. Šajte. Evo ti sad, na primjer, u odnosu na pre 5 godina. Koliko youtubera, na primjer, u Beogradu? Da, Serbijan u Banu Rekitašina Gajbu pa priča ovo, bukvalo. Tamo imaju po 5 sponzora, imaju preglede, imaju ono. Zašto je to? Zato što je baka, na primjer, doneo svijest da je to jako bitno, što jeste bitno. Znači, sad snimaš klip, imaš milion pregleda.
Brate, uđi tamo, na primjer, na AdSense i stavi milion pregleda, želim da me vidi sa Balkana. Znaš koliko košta to? Pa, znaš li, lupam. Ja mislim da je... Ima 3-4-5 tisuća eura, ja mislim. Od 5 do 10. Lupam. E, ali ti kažem, ne kažem da treba to toliko se plaća, ono. Ali samo kažem, na primjer, firma Lupan koja hoće da promoviše sok. Ja, na primjer, da odeš kod youtubera neko ko je relevantan za tako nešto, ko ti se dopada. Jel vidim Sakić? Treba da mu... A? Jel vidim Sakić sok? Dobro, on je za sokice, vrati. Brate, pre, lagano. Ne, to je lik koji... Na to jeste, znači to je ono će kaže da je jeftinije reklamirati se kod youtubera. To je ono što ja pričam, što Mr. Beast kaže, znaš ono, za Super Bowl reklama koji vidi 100 miliona ljudi i to košta, ne znam, ono, 5 miliona evra, a on kaže ja ću za milion uraditi reklamu i vidjet će više ljudi od 100 miliona, znaš. I to je činjenica. Ali ono što ja hoću kažem, što eto ljudi ne razumiju, ali evo sad ću reći kad je Serbian pokrenuo tu temu, baš mi je drago, jeste da ako se sećate scene, pošto mnogo je ljudi na sceni dugo, ljudi koji prate vas, fanova, koji pričate zlatno vreme YouTube-a, ovo ono, džabu, vamo tamo, 2014, 15, 16, 17, šta god. Je li ikad tada nešto reklamirao konkretno? Jako retko su bile reklame, jako su bile smešne i jako su malo bile plaćene. I uslov svih sponzora, uslov svakog sponzora, ja ovo ću da vam objasnim. Uslov svakog sponzora, ranije, ovo recimo, ja mislim, ne znam mnogo ljudi, ali mislim da sam ja pričao o tome ranije. Uslov svakog sponzora je bio ne meni, nego svakom youtuberu da ne sme da psuje. Znači, Coca-Cola, reklamiš Coca-Cola, ne smeš da psuješ, uopšte ne u klipu sa Coca-Cola, nego ne smeš da psuješ nikad na kanalu, ni na Instagramu, ne smeš psovku da okačeš ako hoćeš da reklamiraš Coca-Cola. I svi brendovi su se vodili tim istim razmišljanjem. I iz tog razloga Baka Prase nije imao ni jednog sponzora. Ni jednog jedinog sponzora Baka Prase nije imao. Muđa nije imao ni jednog jedinog sponzora. Šta je, brate, Muđa reklamirao? Ništa, brate, niko nije hteo sponzoriše Muđu. Muđa je bio demon tebra, jebe mater Čale, tu Čale jebe mater njemu. Imao oni hype, imaju preglede, a šta reklamiraju? Ništa. Samo što im Asus daje komponente, ne daje niko lovu, niko im nije plaćao, kako zove, cash. Skoro niko, ajde, ne grešim dušu. Samo su uzimali, kako se zove, komponente. A onda sam ja došao i brate, ubijao preglede, počeo sam da imam više pregleda od svih youtubera, znači nije bilo youtubera koji imao više pregleda od mene. I onda meni dođe sponsor i kaže, mi bismo da se reklamiramo kod tebe na ovome, na kanalu. I ja kažem, može, to toliko i toliko košta. Ali ne smeš da psuješ, ja kažem, ne mogu da ne psujem. Pa kako onda ja, kažem, ne mogu da ne psujem. Mogu, u klipu gdje ću da promovišem vaš brand, mogu da cenzurišem svoje psovke. Ne, prvo je bilo mogu da ne psujem samo u tom vašem klipu. I oni kao može. I ja ne psujem u tom klipu. I ljudi ne skontaju ovo što, ne primećuju neku promjenu kao da ja ne psujem i to. Onda sam došao na stadion, kad sam još porastao, rekao sam im, ok, nastavljam da psujem, psovat ću u klipu gdje vas promovišem, ali ću cenzurisati psovke. Jel ok? Pa je, ajde, kao okej, okay, ali da cenzuriše psovke, važno. I onda sam porastao toliko i došao na taj nivo, da meni dođe sponsor i kaže, mi smo se promovišao, ja kažem, važi toliko i toliko para, oni kao, jel može ovo? Ne može. Pa ali kako? Ne može. Promovišao sa svoj način, ako vam odgovara, odgovara, ako vam ne odgovara, ne odgovara. Ćao, zdravo. I oni prihvate. Honor je 2019. su krenuli da me sponzorišu, ili 18. čak, oni su prvi koji su bili ono u fazonu radi šta hoćeš, promoviš i pun gaz. I gledajte gde je Honor sad. Znači sad, kako zove, ja imam inside info koji mogu da kažem realno sad, ali to oni meni nisu hteli da kažu zašto bih uzao mnogo više para. Ja kad sam saznao, reći, ja sam uzimao njih, verovali ne, smešne pare. Ja sam od Honora mesečno uzimao 2-2.500 evra mesečno. A niko nije u Srbiji znao za Honor. Niko nije znao. Niko nije znao za Honor, brate, tada. Ja sam Honor probio. Ja sam uzimao smešne pare. 2-2.500 soma mesečno. Smešno.
A onda sam saznao koliko plaćaju, recimo, Vavanu. I ja sam rekao, važi, ako ćete da plaćate mene i Vavanu skoro isto, a ja imam 20 puta više pregleda, ja hoću 5000 euro mesečno. I oni su to prihvatili. Nisu imali izbora. I ja sam bio u fazonu, plašio sam se da im tražim više, jer su mi tada trebale pare. I nisam znao svoju vrednost. I, brate, ja saznam posle, nakon naše saradnje, jer su me one otkačili ono zbog pedofilije, znate, zbog situacije sa maloletnicama, ja saznam da je Honor došao na nivo Huawei-a u Srbiji po prodaji zbog moje reklame. Ja kad je Gigatron objavio akciju 100, objavio akciju za telefone, telefon od 25.000 dinara na akciji je košta 20, ako se sećate možda. Ja sam objavio na Instagramu pre 2 godine. Pre ono što me otkačio, pre 3 godine. Ja sam prodao 150 telefona za sat vremena. Verovali ili ne? Verovali ili ne, ja sam za sat vremena 150 telefona preko mog linka. Znači, Honor je bukvalno došao na nivo Huawei-a zbog moje promocije. Da li to ljudi žele da prihvate ili ne, njihova stvar. Ja kad sam promovisao Honor, svetski target, ovom pričam sad inside info, svetski target za Honorov Instagram, znači za svaki Instagram, jer je Honor bio nov brand, za Češku, za Kinu, za Ameriku ili sve gde je bio Honor, ne znam je bio u Americi, slagaćeo se, ali u Evropi, generalno sve zemlje u Evropi, target je bio 10.000 pratilaca. Mi, institucija tada, za dan smo digli ono na 40.000 pratilaca. Kad je headquarters, znači kad su ovi glavni Kinezi iz Honora videli da sam ja, tači da je Srbija, nakrcala 40 pravih organskih pratioca. 40.000 za dan. Kinezi su rekli, dižemo target celoj Evropi na 40.000. Ovi iz Honora ovako se tresu od uzbuđenja i kažu mi, e, kao samo da znaš, probili smo target i zadali smo novi target svetu. Honor globalu. I ja ono do jaja, sledeći target probijam u roku nedelju dana, dižemo ono na 70-80.000 pratilaca. Institucija, skoro 100. Oni dižu target svima na 70-80.000. Svima, celom svetu. Mi smo, brate, odavde diktirali koliko će koji pratilac da ima na Instagramu. Ovi ostali su morali da joj kupuju, jer nije postao influencer koji je, brate, imao uticaj kao ja, brate, sa vama. Nije postao. To ljudi htjeli da priznaju ili ne, brate, to je bilo tako. Ja sam pričao stvari koje vam nikad nisam pričao. Ovo je kao inside info, kako sam ja zarađivao pare. Šta je bilo kad si se probudio? Pa vidio sam tvoju kevu kako mi balavi Karinu, brate, ali da nastavim priču. Debra, onda za Nektar. Ja sam promovisao booster i također sam im tražio oko 2.500-3.000 evra mesečno, znači smešno. Oni su napravili limitiran baka prase booster. Ako se sećate, napišite jedan u chatu, ako se sećate baka prase boostera na trafikama. Ako se sećate, verujem da se dosta vas seća jer je to bio neverovatan hype. Šta se desilo? Šta se desilo? Brate, pored sveg boostera koji je bio u prodaji, pored svih boostera, svih ono ima različitih ukusa, izbačen je i baka prase booster. Plavi, tako je, sa Super Mario. Prodato je za 2,5 meseca. Ne, za 2 meseca je prodato. 180.000 limenki samo mog baka prase boostera. Koliko još ostali? Ja im nisam uzao procenat, jer nisam bio svestan svoje prodajne moći. Jer niko nikad meni nije hteo da kaže koliko ja zapravo prodajem stvari koje reklamiram. Oni samo vide ovako porast i neće da mi kažu da bih ja nastavio da radim za smešne pare. I tako vremenom sam izgubio sve sponzore zbog svojih dela i došao sam do tačke gde sam rekao, počeo sam da radim poslove sa strane, marketing, ovo ono, angažao sam ljude za promociju raznih stvari i to niko ne zna, neću pričati o tome. Aj se bavio stvarima, jel te, drugim koji su mi donosili novac. I sad sam prešao na kocku koja mi donosi više para, verovali ili ne? Za 2 meseca kocke, verovali ili ne?
Za dva mjeseca kocke sam zaradio više nego za 7 godina snimanja na YouTube-u sa svim sponzorima. Verovali ili ne? Fun fact! Ne znam da ćete da povjerujete u to, ali ja vam kažem, za 2 godine kocke sam zaradio više od 7 godina, kako se zove, snimanja na YouTube-u sa svim sponzorima, sa svim nikad. Vratilo mi se 100 puta više zato što nikad nisam bio džukela, znaš, zato što sam uvijek bio korektan prema svakom sponzoru, sve sam uvijek ispoštovao, svima sam sve dao i više sam storija kačao nego što je bilo dogovoreno, jer sam bio zahvalan za svaki dinar koji su mi davali, jer su mi tada mnogo značile pare, nisam imao drugih prihoda, brate, ja sam sam se gurao kroz ovaj život i ja bih ga došao sam do tačke našto gdje zarađam 2, 3, 5, 10 hiljada evra mjesečno, što je masa love, i onda ne možda kažeš kao vidi, ovdje se žali. A verujem ili ne? Ja sam imao periode kad nisam imao prebijene banke, bre. Ja vozim Urusa, ovo ono, nemam dinara. Verovali ili ne, bro? Ja vozim Urusa, buras. Nemam dinara, buras. A predstavlja se da je sve full ludilo, brate, lova, džabu, bro. Ja nemam dinara. Sve pare dao na Urusa, buras. Ali, sad je druga situacija, hvala Bogu, brate, i baš iz tog razloga vraćam vama, mnogo trudim se da radim giveaway, da vam poklanjam stvari, da vam dajem pare. Shine se brand je dosta para napravio, da. Shine se brand mi je zapravo pravio pare i kad sam prekinuo saradnju sa sponzorima, bravo. Tako da, to je moja priča, glavna stvar, sjeća se 2017. godine, ono, Balkan Two Fest, dolazi Miloš HD, kaže, brate, jesam ja family friendly, znaš, nema pregleda. U stvari, ovo nije hejt za Miloša HD-a, ja njega mnogo gotiv, nego je fact bio, on zna tu priču. On je imao manje pregleda od mene jer je bio family friendly, ja sam ono gasirao 200. I te, bra... šta se teo? Da, i ja sam imao više pregleda od njega, ali on je bio family friendly. A on imao više love od mene, zato što to je bio taj period prelazni kada niko nije hteo da sponzoriše mene, muđe ovog onog, nego su sponzorisali Dex Rocka, Miloša HD-a, Arno Lazarević, ne znam ovo, sve koji nisu psovali, Janu Dačović, Mariju Žeželj, sve to. I oni su mlatili lovu, mi ostali smo ono mrvice hvatali, razumeš? 2018. sam ja prvi put zaradio, ono, 2017. kraj 2017. ili početak 2018. sam ja prvi put zaradio 1000 euro za mjesec dana, ono. Više sam zarađivao kad sam igrao igrice, ono, 3 godine pre toga, ali. Od YouTube-a sam zaradio 1000 euro prvi put 2018. godine. I teori dolazi Miloš HD i kaže, gledaj, brate, nosi onaj tech fleece, nosi, nije tech fleece, tad nije bio tech fleece, nije postojao, nosio najkomplet trenerku i kao, brate, vidiš ovo? E pa ovo kupo je family friendly. Jebeli mu se, brate, respekt, došao svakom u čas, brate. Ja ono blame H&M Dunks u trenerici, razumiješ, on blame u Nike-u flexujem. Kad se setim, brate. A to su bila vremena, brate, to je, tako je rasla scena, to je ono što niko ne vidi, niko ne zna kako YouTube scena rasla, kako su YouTuberi zarađivali, znaš. Možda jednom ono, odem na neki podcast ili snimim klip o tome kako je sve to bilo, ako ljudi bude interesovani. Mislim da to priča više za podcast nego za klip. Ja sad klipove previše izbacujem kvalitetne klipove da ih priča o tome. Ali ono što ću da vam kažem, što je bitno, jeste da... kako se zove, ja sam sve pare ulagao u marketing. Znači, kola, izdrkavanje, Rolex, gas... Pum gas i nikada nisam obarao kvalitet svog života, znači kad nisam imao para, kad nisam imao prebijene banke, kad sam se zaduživao za lovu, ja nisam obarao kvalitet svog života. Ne kažem da to vi treba da radite zato što je to glupo, kada naš nemaš pare ti se zadužiš da bi nastavio da živiš gas koji živiš, to je idiotski, to nikad nemojte da radite. Ali ja sam znao šta mi je cilj, imao sam plan, imao sam ideju i znao sam da će to da se ostvari i naravno... Uvijek sam ono sve pare vratio, uvijek sam došao do onoga što sam sebi zacrtao i sad sam ovdje. Tako da, ne mogu se požalim, iskreno. To je ukratko priča YouTube-a, ovo što priča Serbijan, brate. To je liko koji je bilo koji svog dadneš, brate, on bi mogao, ono, ali... Brate, ja kad bi snimio film, evo kaže lik, mislim da je potrebno snimiti film gdje ćeš reći sve najveće tajne kad propadne hype, kad sve stane.
drop koji će ponovo privući sve na baku. Ne, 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 neću, neću, ne, ja nikad neću propasti ako ja ne budem htio da propadnem. Ja vam kažem, ja ne mogu da propadnem ako ja ne odlučim da propadnem i ne odlučim da stanem sa stvaranjem sadržaja. Jer moj sadržaj, verujem, kao što vidite, sad je evoluirao, došao je na drugi nivo. Tu je TikTok brzi, brza akcija, izbacim klip od 30 minuta i imam watch time pola, 15 minuta. Jer su brzi katovi, ima ono voiceoveri, najavljuju šta će se desiti, ljude interesuje šta će se dešava. Znaš ono, evoluira, brate, evoluira YouTube, muđa. Kod muđa u podcast, to je to gotova priča. Što najveće mogu bi, brate, da dođem kod muđa u podcast. Da skvošujemo bif, te, bra. Ali ono što ću kažem jeste, brate, da sadržaj evoluira i ja ću evoluirati sa sadržajem i scenom i nikad neću propasti ako ne budem htjela propadnem i to je to, bro. A film kad bi snimio, kad bi ja rekao sve što se meni desilo u životu iza kamere, burazir, ili bi otišao u zatvor ili bi ono bio najgledaniji film na Netflixu, ono. Čaj se, a što neće, brate, moja životna priča bi legit mogla na Netflix, je li tako, Ljubavi? Mm-hmm. Jel se slažeš samo? Sve što mi se dešavalo od kad si me upoznala, dobro, pre toga ne znam što mi se dešavalo, posle toga što mi se dešavalo, realno bi mogla na Netflixu da završi. Mogla. Lagano. Sa svim incidentima ovde po Beogradu, po Srbiji, kad biste znali šta se sve dešavalo. Čaj se, bre, što tako gleda policija, ništa se mi dešavalo, naravno. Sve šala. Kažem, ovaj, on je doveo, znaš šta je on uradio? On je nastupao za svoje dupe, za sebe, ali je povukao ostale youtubere. Da. Respekt došao, za muđu. Ne znam, u onom početku, znaš, kad se pojavio Porsche 911. Dobro, mislim, ja, on je sve to radio, radi Matitine, Rolex, da. Znaš, ali, pazi šta je fazan sam. On je imao tad tu snagu, imao je te preglede, ali on, na primer, sad zovneš ga ti i kao, ajde da pričamo da mi prodeš ove kornete, brate, lupam, ili ove šoljice. I čovjek ti dođe tu s Porscheom i s Rolexom. Jeste, Tebra, jeste, znate, jednom su došli sponzori neki i došli kao, krenuli da mi se cenkaju za 100 evra za saradnju. Ja sam tražio, recimo, 2500 za jednokratnu saradnju, oni kao, ja može kao 2200-300, ja kažem, slušajte ovako. Pa meni tih 200 evra što hoćete mi skratite, kao toliko goriva sam potrošio da dođem. Oni gledaju, ja te vrlo najcringe moguće flexujem, ali efekt, buras. Ja imam Rolexa i Porschea, ti se meni cigariš za 200 evra agencija, ono koji ima ne znam love kako hoće. Šta ćeš ti da... Dovelo loše, dovelo je dobro, brate. Jeste, buras, ali više dobrog nego lošeg, jer da je dovelo više lošeg nego dobrog, svi bi prestali da se bave ovime, zar ne? Dovelo je Tebra lovu i vozi jebiga, brate. Bilo lošeg Tebra, ali više dobrog su izvukli. Ko je pametan izvuko je dobro, ko je glup popušio je kurac, brate. I to je to. Šta mu kažeš? Evo ti ovih 5 šoljica da me reklamiraš. Ne može. Zato što ti on dao već do znanja da to seva. Respekt za Serbijana. Elem! Vreme da gledamo nagrade za youtubera 2023. godine.